Dakle, sljedeća sesija je posvećena prevenciji, koordinaciji, neregistrovanim subjektima i uviđaju u stambenom prostoru. I tu će mi pomoći koleginica Danica, naravno Vesna i profesor. Dakle, jedan od ciljeva ovog zakona je upravo pojačavanje preventivnog delovanja. Naravno da inspekcije u korpusu svojih ovlašćenja imaju korektivno i represivno delovanje, ali imaju i preventivno delovanje. I praksa je već razvijena što se tiče korektivnog i represivnog delovanja, ali nije toliko razvijena kada je u pitanju preventivno delovanje. Ovaj zakon koji je još uvijek u primjeni, zakon državne uprave iz 92. godine, također taj, on je sada u većinski važeći srednji inspekcijski zakon, predviđa da inspekcija preduzima preventivne mere i akcije, već kako je to formulisao, ali to nije ostalo do kraja razrađeno. Također je sadržano u određenim posebnim zakonima, a ovaj zakon daje veliku težinu tome i jednostavno cilj je da se što je više moguće djeluje preventivno kako bi se predupredila određena šteta. Rekli smo tako da je rizik kombinacija štetne posljedice, težine štetne posljedice i vjerojatnoće njenog nastanka. Dakle, a prevencija je upravo sprečavanje nastanka te štete. I ona bi po pravilu trebala da ima prednost nad represivnom funkcijom, je li u skladu sa onom narodnom bolje sprečiti nego liječiti. E sad znamo da kako je stanje svesti kod nas i stanje zakonitosti i bezbednosti, da to uvijek nije tako u praksi ili nije tako lako, ali to jednostavno ne treba odustajati od toga. Često je praktično i korektivna mera ima i represivna mera imaju preventivnu funkciju da se nešto ne ponovi, da se spriječi nešto da se desi u budućnosti. A pogotovo je li ova preventivna mera i preventivno djelovanje. Tu je u stvari ono što je nekako i baš karakteristično za inspekcijski nadzor, gdje je tu sad preventiva, gdje je korektiva, gdje je granica, kako postupiti. Kao i ovo, da li, što je bila dakle, priča o tome, da li se držati striktno propisa ili je potrebno imati svoje diskreciono ovlašćenje, slobodnu ocjenu, je li, kako to ZUP kaže. Šta je, gdje je prava mera? Sad, zakon je nastoje da uspostave ravnotežu, pa tako i ovaj zakon o inspekcijskom nadzoru i u samoj svojoj pripremi je uključivao razne interesne strane i po svojim odredbama nastoji da uspostavi tu ravnotežu. E, to je umetnost, dakle, naći pravu meru i naći ravnotežu u samoj normi, ali u njenoj primjeni, u njenom tumačenju, njenoj interpretaciji i u njenoj neposrednoj primjeni. Postoji, dakle, stanovište da treba se držati forme i to je klasično pravničko stanovište. Ja opet sam bliži stanovištu da treba posmatrati cilj norme. Da treba vidjeti šta je cilj i da se treba kretati u granicama ovlašćenja propisanih zakonom, ali da se mora prvenstveno ostvariti smisao i cilj norme. I o tome, ako postoje dakle, bojazan da će zbog toga neko biti pozvan na odgovornost ili na nesavjesno postupanje i slično, o tome ostaviti pisani trag. Dakle, zabeležiti, obrazložiti zašto je nešto protumačeno i zašto je postupljeno tako i šta je cilj, šta je bio smisao. Jer jednostavno, šta je intencija zakonodavca, intencija regulatora propisivanjem određene odredbe? U ovom našem primjeru, pa sigurno nije bila intencija da, to je moje mišljenje, da ako je neko podneo na vrijeme sve zahtev i svu dokaznu dokumentaciju, pa mu država nije izdala na vrijeme, nadležni organ nije izdao, da mu zbog toga zabranimo da on u buduće posluje, ako je dakle protekao rok, a on inspektor utvrdi da on posluje u skladu sa uslovima i zakona, standarda, tehničkih propisa, dozvole prethodne. Drugo je ako on posluje nezakonito, tad postoji opasnost, postoji rizik i ne trebamo dozvoliti dalje jednostavno da pričini štetu. Međutim, ako je on bio savjestan, ako je sa svoje strane sve uradio, podnio svu dokumentaciju, pa sad tamo zbog pretrpanosti ili malog broja ljudi koji obrađuje ili nekih drugih razloga, neko njemu kasni sa 30 dana, šta je onda rješenje? Da li je rješenje sve da pozatvaramo? Da li je to ona nulta tolerancija, onaj nulti rizik? Može sve da se pozatvara, ali da li je to ostvaren smisao, da li je ostvaren cilj? Nije. Znači, privreda treba da radi, oni treba da posluju. Treba da i da zapošljavaju i da proizvode i tako dalje. Naravno, u skladu sa zakonom, u skladu sa bezbednošću. Ali ne zbog nečije tuđe krivice ga zbog toga kažnjavati. To je moje mišljenje. Druga stvar, vrlo interesantan odnos zakona i rizika.
Pazite, ovde mi u ovom zakonu, i to je zakonom, dakle, utvrđeno, kažemo da se inspekcijski nadzor zasniva na riziku. Dakle, on naravno proverava se, vrši se nadzor nad zakonom, proveravaju se zahtevi zakonitosti, ali se nadzor sam zasniva na riziku. I gde je sad odnos zakona i rizika? To se nekako najočitije može videti kod onih zastarelih prevaziđenih normi. Evo primer, to je ovako jedan očigledan primer. Imamo propis još iz 73. godine koji kaže da svaka konobarica mora da ima borosane. A svaki tamo konobar mora da ima peškir na ruci. I ne znam, u magacinu moraju da imaju ne zelene, nego plave mantile, a ovo moraju da imaju bordo mantile i tako dalje. I šta sad, inspektor će da dođe i vidjet će šta konobarica nema borosane i sad treba da izrekne kaznu zbog toga, pridržavajući se strogo. Znači, kaže, tako je forma, tako je propis. A gde je tu rizik? Nema ga. Znači, i 90% ili ne znam koliko ne nosite čuvene borosane ili nemate tako. Znači, to je nešto što je prevaziđeno. Dakle, zdravo, jednostavno, zdravo razumsko rasuđivanje, procena rizika, razumevanje smisla norme, dovešće do toga da to nema nikakve svrhe kažnjavanja u određenim situacijama. Druga stvar, tom cilju treba služe kontrolne liste koje treba prečiste upravo te neke nerazumne ili zastarele, prevaziđene zahteve i da u kontrolnim listama se nađe ono što je suštinski, počeš od prioriteta, šta je ono što se najčešće dešava, koji je taj rizik koji se najčešće stvaraju, koje su povrede ili ugrožavanje koje se najčešće dešavaju, pa da to ide prema iskustvu i tako dalje i dopuniti jeli, zahtevima iz samih propisa. Tako da se uspostavi nešto ono što je životno. Po meni, dakle, pravo nije nešto što je odvojeno od života, nego ono što je životno, što služi životu. Tome služi naravno i sprečavanje zloupotrebe prava, to je druga priča, ali ako je nešto životno i razumno, to je jednostavno pravo, naravno u skladu sa normom. Mislim, treba tako posmatrati, to je kao kad kažu imaš gitaru, pa sad ako je previše zategneš strune, ona će da pukne. Ako previše pustiš fleksibilno, ne možeš da sviraš. E, upravo je tako. Znači, naći pravu meru i u tumačenju propisa, to je neka suština. Jer dođe se u situaciju da sad sve idemo po zakonu i po propisu i sve je formalno i neki, i svi smo mi visoko obrazovani s fakultetima, da li pravnici, da li druge struke, neki čovjek, da kažemo, bez škole, će reći pa šta ste to uradili, ovo je totalno bez ikakvog smisla, bez ikakve svrhe. To nema, i naravno u medijima izađe i tako dalje. To je, po meni je to ono što je prilično štetno. Štetno je, podjednako štetno je neprimjena propisa, nesavjesna primjena propisa, široka slobodna tumačenja, široke diskrecije su podjednako po meni štetne kao i rigidno formalno tumačenje. Eto, to je moje mišljenje. E sad, što se tiče preventivnog delovanja u ovom zakonu, ono je dakle dvojako karaktera. Imamo ono koje je opšte karaktera i imamo ono koje je individualno karaktera. Opšteg je ono koje se odnosi na objavljivanje kontrolnih lista, objavljivanje propisa, informisanje kada je novi propis stupio na snagu, odnosno počeo sa primjenom, jer tada je najčešće dolazi do povreda zbog neupućenosti, do tog ostvarenja regulatornog rizika. I na drugi način, je li tako, to je informativna i transparentna aktivnost, saradnja opet sa poslovnim asocijacijama, tribine različite i tako dalje. Ne mora značiti uvek da urode plodom, ali opet mora da se pomera u tom pravcu, ide korak po korak. U krajnjoj liniji informiše se bolje, a drugo i neko se spreči i odvraća se da učini neki prekršaj. Kao što je i ova naša savjetovanja, jel tako, služe tome da se inspektori bolje informišu, tako i kada su pitanju privredni subjekti što se bolje informišu, to je opet će biti bolje stanje zakonitosti, naravno opet jeli, u skladu sa, u saradnji sa privrednim komorama i tako dalje. E sad, zakon predviđa još i stručnu i savjetodavnu podršku nadziranim subjektima, takođe različite vidove ukazivanja, upozoravanja, informisanja, odvraćanja od činjenja nezakonitih dela, pomaganja da se održi i postakne stanje zakonitosti i bezbednosti. U tom smislu, i kao jedan novi institut, zakon uvodi službene savjetodavne posete. Savjetodavne posete su van inspekcijskog nadzora i obavljaju se ili po službenoj dužnosti ili po zahtevu samoga subjekta. U njima se, dakle, proverava, je li tako, stanje zakonitosti i bezbednosti kod tog subjekta i ako se utvrdi da postoje određene nepravilnosti i nedostaci u radu, onda se donosi dopis sa preporukama. Dakle, nije u pitanju inspekcijski nadzor,
i donosi se dopis u kome se nabrajaju preporuke što treba da uradi. Međutim, ako su ozbiljniji, već kako tamo zakon kaže na neposredna opasnost i druge formulacije, onda se jeli, pokreće vanredan inspekcijski nadzor. Ali hajde da kažemo da u redovnom toku stvari to nije, ne zavređuje da se pokrene nadzor. Poslodavac, odnosno nadzirani subjekat se obaveštava o tome, ostavlja mu se rok da to sprovede, odnosno da obavesti inspekciju o tome, a ako ne učini to ili ne obavesti, onda se u skladu sa procenom rizika može pokrenuti inspekcijski nadzor, naravno sa svim ovlašćenjima koja postoje u samom inspekcijskom nadzoru. Korisno je, na primjer, kada to jel, počne sa primjenom, može se, vezano za ove checkliste, može se unaprijed poslati checklista samom nadziranom subjektu, da on unaprijed popuni i, ili da neki dostavi drugi izveštaj kako bi se jeli, inspektor stekao bolje znanje unaprijed o samom stanju u tom subjektu. To je jedan ovako koristan savjet. Već smo govorili o aktu o primjeni propisa i on je također jedan od vidova preventivnog delovanja, ali o njemu je već bilo reči i rekli smo da tu ne može biti izrečena mera koja je upravljena prema nadziranom subjektu, osim onih izuzetaka koji su jel, dovoljno široki da mogu da pokriju situacije koje se javljaju u životu i da postoji pravna zabluda ako bi se pokrenuo sudski postupak. Inače imamo i šire od toga, u određenim zakonima tipa Zakon o poreskom postupku imamo obavezu postupanja po inspektora po aktu o primjeni propisa koji donosi ministar financija. To je dakle izričito uspostavljena obaveza. Ovdje je rečeno da osim ovih izuzetaka ne može da se pokrene, ne može da se izrekne inspekcijska upravna mera. Sljedeća bitna stavka samog zakona je usklađivanje i koordinisanje rada. Na taj način se povećava obuhvatnost, jednostavno dolazi do, kako se to kaže, sinergije, jeli, pogotovo u vremenu kada su i inspekcijski resursi ograničeni, a imajući u vidu da postoje različita preklapanja u propisima i da postoji jeli, neopravdano opterećenje administrativno kako nadziranog subjekta, tako i inspektora da troše nepotrebno vreme i druge resurse na određene iste predmete koji su predmeti jeli, pregleda, predmeti nadzora. U tom smislu zakon propisuje i uređuje zajedničke inspekcijske nadzore, to su u stvari istovremeni inspekcijski nadzori od strane dve ili više inspekcija, kada je u pitanju nešto što je u delokrugu dve ili više inspekcija, kada je u pitanju neki ili kritičan ili visok rizik ili postupanje po predstavci koja je ojeli u delokrugu dve ili više inspekcija ili neregistrovani subjekat je. To je ono što je sad u primjeni, obavlja delatnost, odnosno aktivnost u delokrugu dve ili više inspekcija. U zajedničkom nadzoru, jel tako, postoji jedna inspekcija koja je vodeća. To je ona inspekcija u čijem pretežnom delokrugu je pitanje koje je predmet nadzora ili pitanja koja su predmet nadzora i to je opet u skladu sa Zakonom o državnoj upravi, to je neki član 66. Kada je, dakle, i ta inspekcija, dakle, vodi nadzor, ta inspekcija po pravilu donosi rešenje, a ove druge inspekcije donose iz svog delokruga ako postoji utvrđene jeli, nezakonitosti. E sad, to je jedan, također imamo vid usklađivanja nadzora, usklađivanja samostalnog usklađivanja planova, a imamo institucionalni mehanizam, to je ova koordinacijona komisija. Koordinacijona komisija je dvodomno telo, ona je sastavljena iz operativnog dela, to je odbor za koordinaciju i da ga nazovemo političkog dela, to je savjet ministara koji imaju inspekcije u sastavu svog ministarstva plus ministar privrede. Što se tiče ovog operativnog dela, njega čine šefovi većih inspekcija, pri čemu neka ministarstva imaju dve ili više inspekcija u svom sastavu, pa nisu svi tu zastupljeni, jer bilo bi jako mnogo da je to 30 i nešto, tako da ona ima 13 članova plus zamjenik plus predsjednik i zamjenik predsjednika. To su ministar državne uprave i državni sekretar. I dakle, ovdje je sajt, internet stranica koordinacione komisije gdje možete, već smo je otvarali, možete tu da vidite različite novosti, različite informacije i dokumente. I sad, koordinacijona komisija, evo, koji su njeni poslovi? Dakle, pored usklađivanja planova, unapređenja koordinacije delotvornosti, ujednačavanja prakse, unapređenja opremljenosti inspekcija, učestvovanja u programima stručnog usavršavanja inspekcija i tako dalje. Dosta su to prilično
su jeli široko postavljena ovlašćenja, uključujući i ovu kada govorimo o razmjeni informacije, unapređenje informacionog sistema i inspektor zajedno sa Direkcijom za elektronsku upravu. Koordinacijona komisija donosi smjernice uputstva, još nije donela neke od tih smjernica uputstva, za sada su neki drugi akti donošeni, zaključci i tako dalje, a te smjernice uputstva koje se odnose na usklađivanje planova ili neke druge oblasti iz njihovih poslova su obavezujući za postupanje samih inspekcija. Ministarstvo državne uprave pruža podršku, mi ministarstvu i komisiji, mi kao projekat, a primjenu tih smjernica će i uputstva će da nadgleda upravna inspekcija. Kako to ne bi sad ostalo sve na jednom opštem nivou, oformljene su radne grupe i stručni timovi i to ih ima 9 iz različitih oblasti. To su dakle tematske, jeli, srodne oblasti i u pitanju su radne grupe za suzbijanje nedozvoljene trgovine, za javno zdravlje, za hranu, za bezbednost objekata, ugostiteljstvo, zaštitu prirodnih resursa, saobraćaj, suzbijanje rada na crno i za unutrašnji nadzor. To su, dakle, tu su grupisani, tako da one inspekcije koje nemaju neposredno svoje članove u odboru, one imaju članove u radnim grupama. I već je tu krenuo rad u priličnoj meri, usklađuju se planovi nadzora, usklađuju se određene akcije na operativnom nivou, postavljaju se određene pitanje i tako dalje, tako da to po meni, ja sam zadovoljan kako to funkcioniše, neki naravno koji prednjače u tome, neki ne toliko, ali u suštini kada se podvuče crta to je dosta dobro funkcioniše i naravno zahtjeva vreme, sve zahtjeva vreme da bi to počelo funkcioniše u punoj meri. Ovdje možemo da vidimo taj šematski prikaz. Dakle, imamo taj operativni nivo sa radnim grupama i imamo politički nivo koji odobrava važnije akte kao što su smjernice uputstva i mišljenja, ali gro tog posla se odvija u odboru kome pruža podršku ministarstva i projekat i naravno te smjernice se dostavljaju načelniku upravnog okruga koji kasnije sprovodi koordinaciju u skladu sa svojim ovlašćenjima, odnosno usklađivanje rada inspekcija na okružnom nivou. Tako imamo i u upravnom okrugu, kao što smo rekli, dakle načelnik i savjet upravnog okruga koga čine opet načelnik i predsjednici opštine i gradova i dakle gdje se obavlja koordinacija dvosmjerno kako sa republičkim inspekcijama i lokalnim inspekcijama i republičkim organima i lokalnim organima. Tako. Na nivou lokalne samouprave imamo izvorne i poverene poslove. Za poverene poslove odgovornost za država Republika, a izvorni poslovi su oni dakle, iz izvornog delokruga lokalne samouprave i pri tome zakon predviđa koordinaciono telo za izvorne poslove na nivou lokalne samouprave, pri čemu može da se odredi osim tela da to neki bude organ već postojeći ili organizacijona jedinica koja koordinira te poslove. Tako da, na primjer, grad Beograd je to osnovao, Pančevo, a druge, opet manje jedinice određuju ko će da koordinira, pri čemu postoji naravno usklađivanje sa ovim poverenim poslovima. U suštini, koordinacija je na više nivoa i u svakom organizacionom obliku, ali to je malo, naš sistem je takav, sistem naše države i državne uprave i javne uprave, pa prema tome treba se usklađivati. Igra mačke i miša, neregistrovani subjekti i država i drugi kontrolni organi, to je uvek zanimljiva tema i to je već počelo sa primjenom. Da. I ovo može da se tumače na različite načine. Ko je tu miš, ko je mačka? Da. Ali ja bih tu jedan drugi aspekt rekao, da ovdje vidimo i rizik miša. Miš je tu pod rizikom da ga mačka uhvati, ali sad je pitanje da li će onda toleriše taj rizik, da se oproba ili će da se povuče. To je drugo pitanje. Ali dobro, ja ću ovdje da stanem. Koleginica će da malo ispriča o neregistrovanim subjektima i uviđaju stambenom prostoru, a kasnije ćemo da krenemo na ove naše primjere gdje se obrađuju ova pitanja. Dobar dan svima i od mene. Ja sam Danica Jolović. Evo, kolege su nešto već pričale na ovu temu, tako da ja ne bih sad nešto preterano da vas davim, a i voljela bih da ostavim malo više vremena za one praktične primere, pogotovo kad je reč o neregistrovanim subjektima kojih ima dosta, pa da bismo ostavili više vremena za neko vaše uključivanje na tu temu.
Kada govorimo o neregistrovanim subjektima u toku izrade ovog zakona, kao što je gospod Milovanović pomenuo, analiza efekata propisa je rađena i vršile su se i druge analize i utvrđeno je da postoji, pored toga što postoji veliki broj neregistrovanih subjekata, da je mali broj inspekcija koji vrše nadzor nad njima. S jedne strane, jedne postojale su inspekcije koje su neosnovano zasnivale svoj nadzor isključivo na ovim registrovanim subjektima, a s druge strane, bilo je i onih koji zaista za tako nešto nisu imali ovlašćenja. Moram tiše ili? Jedni mi kažu da se derem, drugi malo tiše. Moram kamermana da slušam u redu. Ono, kako bi se tome, znači, stalo na put, zakon je propisao jasno ovlašćenje i dužnosti, to jest obaveze svih inspektora, međutim, otišao i korak dalje, pa je obavezao inspekcije da pored toga kada prilikom vršenja nadzora vide da se da je reč o neregistrovanom subjektu, imaju obavezu da obaveste nadležnu inspekciju, poresku upravu i druge nadležne organe. Zakon je takođe jasno definisao šta se smatra neregistrovanim subjektima, to su oni subjekti koji nisu upisani u odgovarajući registar, agencije za privredne registre ili drugi osnovni registar. Međutim, pored toga, to su i oni subjekti koji nisu upisani u posebne registre ili evidencije, to jest oni subjekti koji nemaju odgovarajuću dozvolu, licencu, ono o čemu smo već malo pre pričali. E sad ono što... Milane, molite samo na sledeći slajd ako... Ovde imate kratak, jedan šematski prikaz kako izgleda postupak nad neregistrovanim subjektima. Riječ je o tome, znači da on može biti redovan i vanredni. Kao što smo već rekli, svakako nadzor se sprovodi bez obaveštenja, to jest bez naloga. Hvala. Inspektor odmah, znači kada utvrdi da je reč o neregistrovanom subjektu, donosi, znači nalaže pokretanje postupaka za upis odgovarajući registar, zabranjuje subjektu da obavlja delatnost ili vrši aktivnosti do ispunjenja uslova, zaplenjuje robu, dokumentacije i druge predmete i nalaže subjektu da otkloni druge nezakonitosti. Žalba na ovako rješenje ne odlaže izvršenje i inspekcija pojačano prati da li je neregistrovani subjekat ispunio ono što mu je inspektor naložio. E sad, imajući u vidu da se veliki broj ovakvih delatnosti sprovodi u stambenom prostoru i da ste vi do sada imali problema da uopšte uđete u takav prostor, zakon je takođe pokušao da na neki način reguliše i ovo pitanje, pa je propisao postupak za uviđaj u stambenom prostoru. Naime, inspekcija ne može da izvrši uviđaj u stambenom prostoru ukoliko nema pisanu naredbu suda, izuzev u situacijama koje su propisane zakonom ili ukoliko postoji pristanak vlasnika, odnosno držaoca. Suprotno tome, znači, inspektor mora da podnese predlog za izdavanje naredbe za uviđaj. Naredbi sud odlučuje van parničnom postupku po pravilima parničnog postupka i postupak je hitan, u roku 48 sati sud donosi, znači, odluku. Ukoliko utvrdi, znači, da se u stambenom prostoru vrše nedozvoljene delatnosti ili aktivnosti ili da se u stambenom prostoru čuvaju predmeti, životinje ili druge stvari suprotno propisima, da neregistrovani subjekat obavlja delatnost u stambenom prostoru i da će prilikom uviđaja biti otkrivene druge nezakonitosti koje zahtevaju da se preduzmu hitne mere. U tom slučaju, znači, sud će izdati pisanu naredbu, ono što jeste obavezno da se postupak sprovede u roku od 8 dana. Znači, ukoliko inspektor ne sprovede u roku od 8 dana, on mora ponovo da traži pisanu naredbu suda. Naravno, ne morate čekati 8. dan, ali zato što se to negde pojavilo kao pitanje, često govore on će da se skloni posle 8 dana, što jeste moguće, ali naravno vi to možete učiniti odmah nakon što sud izda naredbu. Postupak se sprovodi u prisustvu dva punoletna lica. Naravno, vlasnik, odnosno držalac, može prisustvovati takvom postupku. Može i bez svedoka, naravno, opet u slučaju kada je zakonom to propisano. I ono što jeste bitno da, s jedne strane, kako bi se zaštitila subjekti nadzora, takođe je propisana i prekršaj i krivično delo za inspektora koji postupi suprotno zakonu, odnosno koji bez naredbe uđe u stambeni prostor. E sad, vi imate tu u vašem materijalu primere, to jest praktične primere o kojima smo i malo pre pričali, pa bih ja volela da se vratimo onda na tu temu. Ko se javio? Ja radio. Aha, okej.
Pa evo izneću mišljenje naše grupe. Radi se o ovom prvom primjeru da nema dovoljno dokaza. Znači, kada nemamo dovoljno dokaza, ne možemo, moramo da tragamo za dokazima da bi ih pribavili, pa tek na osnovu tih odlučnih činjenica možemo dalje postupati, odnosno preduzimati upravnu, odgovarajuću upravnu meru, odnosno meru zabrane rada. A inspekcija, pitanje je da li može u konkretnom subjektu izreći preventivnu meru, ne može, jer preventivne mere ne postoje kada se radi o nelegalnom radu. Što kažete? Da li ste dok... Da. Da, kaže, mora da postoji dokaz. Mora da postoji dokaz. Da li se radi, znači traži se rešenje. Sad nisam možda obratila pažnju na ovaj pravi deo. Da. Preventivna mera, kada je u pitanju nelegalan rad, ne. Ne. Ako se dokaže da je legalan, onda postoji mogućnost. U kom smo? Zbog člana 10 ZUP-a, načelo ocene dokaza. Znači, nemamo procenu. A kad nema, kad nema dokaza, ne može ništa da se preduzme. Ne možete ovu korektivnu, zabrana i tako dalje. Da, možete preventivno. Može. Preventivno. Može, jer niste dokazali da je on registrovan. Imate sumnju, ali samo, ne dokaz da je on registrovan. I u tom smislu možemo se izreći, upozorava se da ne može da obavlja delatnost bez tih uslova, a ukoliko da se prepričavaš, sledi sankcija ta, zabrana, prekršaja. Dobro, kažem da se treba dokaz. Kada je u pitanju neregistrovani subjekt, kada je nakon izricanja mera odustao daljeg obavljanja delatnosti kojom se bavio, mi smo imali takav primer i zato ga navodim kao nešto što smo pokušavali da nađemo pravo rešenje. Da li smo ili nismo, sada ćemo i da dobijemo potvrdu od toga ili ćemo da kažemo nije bilo u redu. Kada je on odmah izjavio da više ne odustaje, on praktično je prestao da obavlja delatnosti i izjavio je da ne želi da se registruje, mi smo sačinili zapisnik i rekli da je po rešenju postupljeno, odnosno prema tom neregistrovanom subjektu nemamo više nikakve ponašanja, postupanja. Ako je u pitanju, znači, s obzirom da mi prvim rešenjem smo doneli rešenje da uđe u postupak registracije, istovremeno zabranili da obavlja dalje delatnosti, ako on nije postupio po tom rešenju, u tom slučaju moramo da donesemo rešenje o zapreni robe, ne znam, i drugih stvari koje on ostvaruje određenu vrstu delatnosti i prihoda, istovremeno podnosimo zahtev za pokretanje prekršajnog postupka protiv takvog subjekta. Sada li je to u redu? Evo, ovo drugo pitanje, isto klasičan primer. 5 godina u Leskovcu čovek obavlja nelegalan prevoz putnika. Registrovan je za vanlinijski prevoz putnika, svadbe, sahrane, sport, utakmice, sve to, a obavlja linijski prevoz. Preko 50-100 prijava. Sigurno. Evo, i dalje radi. Ali on, mislim, nema odgovarajuću licencu. Da. I? Neregistrovani subjekat. Registrovan je. Pa nije, on spada u neregistrovani. Da, pa spada kao neregistrovani, da. Odlično što ste ovo rekli, imate ovaj član zakona gde se pod neregistrovanim smatraju i oni što. Da, da. Znači, tako da... A kako sprovesti? Sve to lepo piše. Evo, mi 5 godina to ne može da sprovede. 5 godina mi pišete zahteve za sud, jer i dalje to plaća kazni... Ne, uopšte se ne odaziva. Evo, sad ću da donesem primer. Kako se ne odaziva? Ja sam doneo sve to. Zastareva. Čekajte, za nema oduzimu. Evo ga, Stamenko i kaže. Okrivljeni su više puta upaćivani pozivi na adresu koja je navedena u zahtevu. Pošiljaoci su vraćane, neuručene sa konstatacijom dostavljača da je ostavljeno izveštaj u pošti, pa kaže, policija je pokušala, u međuvremenu je došlo do zastarelosti daljeg vođenja prekršajnog postupka, jer je od dana uručenja prekršaja pravo lako i kraj priče. Klasičan primer. A kako zna... Čekajte ovako, a jel možete da mu oduzmete vozilo? Kako? Ajde objasnite. On je registrovan za sahrane i ostalo. On je registrovan za vanlinijski. Ja ne znam, ne znam taj vaš posebni zakon. To je zakon o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Da li tu, ukoliko neko, na primer, ajmo da uzmemo ovako. Ako ja nisam registrovan uopšte za taj prevoz, šta biste uradili, a ja prevozim? Jel biste mogli da mi privremeno oduzmete vozilo? Pa, da vam kaže nešto. Prvo treba
Da se utvrdi, jeste, da ja to radim. Da li ste rizični ili niste rizični? Ako postoji rizik, znači imamo nenormalni psihopate, bez, ali ja stvarno to kažem. Prvo, neće da vam... Neće, ja stop tablicu, neće da stane na to stop tablicu. I ode. Razumete? To je specifično toliko... Druga stvar, zašto ja kažem pomoć policije? U tom trenutku on ne radi. Čim ode policija, ode inspekcija, ona stavi da radi. I nemogućnost. Evo, ovde privremeno oduzme vozilo koje je upotrebljeno za izvršenje prekršaja ili privrednog prestupa. Do pravnosnažnog okončanja prekršaja, odnosno postupka za privredne prestupe. A pošto ga je ovaj zakon uveo, to što on jeste registrovan za jedno, ali se bavi onim drugim, on je opet se smatra da radi ono prvo, i onda, evo ga, osnovu, povežete ta dva člana, stava i ovaj član i... Ali, sprovesti. Zakon o privrednim društvima je rekao da poslodavac mora da registrovan sve druge delatnosti utvrđene sa zakonom, a i ne moraju da budu utvrđene sa zakonom. Izvinjavam se. Ne, pazite, ako vam ovde treba posebna saglasnost, izvinjavam se, zakon o privrednim društvima je opšti zakon, ali posebnim zakonom, ako su, ne znam, pa sad pričam, ako se traži da on mora nešto da, onda je on izašao iz režima, on se kvalifikovao. Kako mi znamo, kako utvrđujemo da je on odustao? Šta su nama dokazi da je on odustao bavljenjem delatnošću? Šta je nam je dokaz? Šta nam je dokaz? Da je on odustao da se bavi delatnošću? Da li je dovoljna njegova izjava za nas? Vi kontrolišete saobraćaj. Pa dobro, naravno, ali znači zabranjuje mu da obavlja tu i tu delatnost, nalaže mu da se registruje. Dođem tamo, on kaže odustao, dođem tamo, zaista proveri. Mislim, kontrola izvršenja rešenja. Ovo su dati neki uopšteni primeri i mi uopšteno uz primenu zakona o inspekcijskom nadzoru da predložimo rešenje. Sad pojedinačno, naravno da mi radimo u različitim delatnostima. Da, sve. Mi trgovina, tamo gostiteljstvo, vi radnike, radni odnos. Šta ako i dalje radite? Moje mišljenje treba crne trojke, koordinacijno telo u Beogradu, na zahtev inspektora da se formira recimo policajac iz Beograda službeno, inspektor drugi, treći i na osnovu tog prijava dođe u tom gradu i da reši to. Ovako, u lokalnoj samoupravi, samo bi volio da odemo i u Jagodinu da radimo. Baš u Jagodinu. Dobro, šta bi bilo po ZUP-u, evo, kolega, sigurno, znači šta je, šta kad nije izvršio dobro? Ja ću reći praksu jednu, obzirom, radio sam prije toga kao načelnik lokalnih inspekcija, pa je bila ekološka, pa buka, pa komunalna, opet isto, ponavljanje prekršenih radnji i sada u tržišnoj. Zakon o opštem upravnom postupku, ja odgovorno tvrdim, i dan danas nema efikasan mehanizam, govorimo o normativnom mehanizmu, da nekog spreči da konstantno ponavlja prekršaj. I ono šta su inspektori radili i na lokalnom nivou i republički, oni pišu zapisnike i, da kažem, onako u žargonu šljepaju zahteve za pokretanje prekršajnog postupka, a sudija onda spoji to sve u jedan postupak i odrapi mu jedno milion, tako kaznu recimo, ili pola miliona, njemu se to ne isplati. I onda taj stane, ali dok ne stane, dok ne dobije kaznu, on i dalje radi. Pogotovo kod kolega gde je u pitanju pokretno obavljanje nekih delatnosti, čovjek se kreće, teško je uloviti to sve. Kod nas je lakše, imate neki recimo objekat, najčešće i neko obavlja neregistrovanu delatnost, vi samo prođete još jedan zapisnik, još jedan i tako pakujete zahteve, pišete mu dok ne odustane. Inače, u ZUP-u imali smo uvek problema kako, bez obzira što imaju i mere obezbeđenja svega i svačega, čak i policija pokušavala po njihovom zakonu, recimo, da oduzme pojačalo i zvučnike od te, ne znam, diskoteke koja je prelazila ne 65 decibela, nego 600 decibela,
i nisu našli adekvatnu normativnu ili se nisu snašli regulativu gde da ostanu oni čitavi od nekih tužbi, zahteva i tako dalje. Znači, mi smo išli pisanjem tih, znači, po nekom automatizmu kao roboti. Evo ga opet, aj zapisnik. Aj, evo ga opet, aj zahtev za pokretanje prijave. Ne, prijava je za privredni prestup. Znači, zahtevi. I to je to. Ovo što ste i vi malo pre u pauzi smo bili, to je ovo pitanje izvršenja. Pošto, pazite, sad je ovaj zakon o opštem upravnom postupku u završnoj nekoj fazi. Je li imate neki, mislim, ja uvek sam vrlo konkretan da probamo da popravimo stanje stvari. Da li imate neku ideju koja bi omogućila upravo da se reši ovaj problem u vezi sa tim delom koji se tiče izvršenja, koje bi delotvorno, jer pazite, sve ovo, što pričamo, donesemo zakon, sve je super, sprovođenje problem. Donesemo upravni akt ili donesemo presudu, problem izvršenja. E, da li postoji neko, ne morate da kažete, razumete, formulacija člana tako i tako, nego šta bi bilo to što bi onda omogućilo da oni budu destimulisani da uredno krše propise? Da, i samo još da dodam za ovo, znači... Ajde. Mislim da to, pazite, njemu je to vozilo ključ za pravljenje problema. I ovde samo da kažem, da govorimo o administrativnom izvršenju, znači, ok, je to podnošenje prijava, ali to je sudski postupak, nego da ostanemo na nivou administrativnog prinudnog oduzimanja. Jeste, ima ono novčano, preko drugih lica, nenovčano, neposrednom prinudom i tako. Vi ste hteli, da. Da, preko izvršitelja, je li tako? Znači, problem je izvršenje rešenja prvostepenog organa. Znači, za one mere gde su potrebna novčana sredstva, a ako imamo pravno lice koje ne može ili neće izvršiti mere, a imamo drugu stranu koja zahteva od prvostepenog organa da izvrši rešenje, nije bitno koji povod, znači, prvostepeni organ nije u mogućnosti, nema novčana sredstva da to izvrši, je li tako? Znači, uvezati sa institucijom izvršitelja, znači ZUP. I mehanizam. U instituciji nemamo rešen problem izvršenja. Jer je bilo nepoznato do prethodnog. Nepoznata verzija je bila da MUP ide u neko izvršenje jer su se rešenja poštovala. Međutim, ne poštuju se, dolazi komšija i kaže, ok, vi ste sve sproveli. Rešenje, kontrolni pregled, prekršajna prijava, ali rešenje nije izvršeno, izvolite, rešite ga, izvršite ga. Nama vezani ruke. Ni sredstva, ni tehniku, ni opremu, ništa. Jednostavno nije predviđeno u organu da se bavimo izvršenjem. Šta sad? I to veliki problem. Žestok problem. A situacija je banalna. Ne, pazite, mi štedimo na nekim stvarima, a na nekim... Znači, to je planiranje... Evo, sad je zakon o budžetu. Ako je jasno da se rešenja, to je vrlo jednostavna analiza, pokazuje da brojne rešenja se ne izvršavaju zbog nedostatka novčanih sredstava ili opreme ili ne znam čega, jasno je da onda treba... Prvenstveno se ne izvršavaju što niko ne insistira. Mi ne insistiramo na izvršenju, niko nas ne čačka da izvršimo mi kao organ i svi se ućutimo. A što smo radili ceo posao? Mislim, to je opet zašto smo tu. Slično je sa sudijom za prekršaj. Ja sam prošle nedelje na radnoj grupi za bezbednost objekata, pričali smo o problemima sa sudijama za prekršaj. Svi imamo te probleme. Bukvalno oni brišu patosana svojim rešenjima. To je apsolutna zastarelost, to je opomena ili odbacivanje zahteva kao nepotpunog iz nekih razloga koji veze nemaju sa predmetom. Formalnih, da. Čisto... Da se žalimo kadija te tuži, kadija te sudi, nema efekta i nema nikakvog smisla šta mi to radimo. Jer oni drugi vidi, pa ne može meni niko ništa, idemo iz početka. A problem nije rešen. Šta sad? Šta sad? Kako? Kako rešiti? Evo, ja mogu sa stanovića tržišne inspekcije, ajde da dopunim ono što je kolega lepo i rekao. U tom administrativnom delu mi imamo malo lakšu situaciju, jer imamo promet robe, najčešće promet robe, kada pitam trgovina, pa imamo oduzimanje te robe. Šta onda radi više? Mi smo uzeli robu, on teško može da skupi novac da uzme drugu, i ako uzme, još jedno će mu uzeti kraj. Znači, mi imamo malo tu jedan, ajde da kažem, lakši posao nego neke druge kolege.
Sud takođe ima određena ovlašćenja i ima mere isto i obezbeđenja. I mi imamo i možemo da podnesemo i kao predlog sudu prilikom podnošenja zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i mere obezbeđenja, oduzimanje nekih predmeta i tako dalje, zaštita, da. Tako da mi imamo neke mehanizme, imamo neke mehanizme, ali i dalje, sad vaše pitanje je dobro, ali morao bi da sednem ozbiljno da razmislim o zakonu o opštem upravnom postupku. Ja imam nacrt još od pre pola godine negde, mislim da je to taj koji mi je poslat od strane ministarstva, nacrt zakona o opštem upravnom postupku, pa ću da pogledat ću, ali kažem, i dok sam radio na lokalu i ovolike godine u Republici, inspektori idu po toj nekoj logici, ako nije u pitanju promet robe, nego recimo obave neke zanatske delatnosti, frizer, neki samo makaze, neke šta da uzmeš nešto, ide po kući, tako, po kućama i šiša, onda smo mu pisali i on je digao ruke, jer mnogo je to prekršenih zahteva. Tako da, tako smo neke mehanizme imali. Mi smo i pre imali nadležnosti, ja sam oduzeo recimo primjer radi 5000 diskova piraterije optičkih još oho jako davno, pre 8-9 godina. Znači imali smo nadležnosti i tada i mogli smo da uđemo. Znači ovaj zakon samo je sažeo u jednom, znači ovo je samo sažeto sad u jednom zakonu, u svakom slučaju pozitivno u redu, ali nije ništa epohalno, mi i smo i pre imali ovlašćenje i radili smo, ja dok sam radio teren, radili smo taj posao. Kad su u pitanju ovi neregistrovani privredni subjekti, ja sam pričao s kolegom malo pre, ajde malo da krenemo dalje, mi smo elaborirali ovu temu, baš pričajući o neregistrovanoj obavljanju delatnosti. Ovde imamo jedan član zakona, član 33, koji se meni uopšte ne sviđa. Što se meni ne sviđa, nije ni bitno. Ali, evo, kažem vam, znači 100% tvrdim da ovaj član zakona nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije, odnosno članom 60 Ustav Republike Srbije, koji propisuje da svako lice ima pravo na slobodan izbor zanimanja, ukoliko je to u okviru zakona normalno. Primer, tržišni inspektor. Ja znam da je teško pisati zakon i predvideti sve okolnosti, situacije u privredi, u društvu, ljudima, na šta sve inspektor može da ne iđe. Ali evo, mi imamo mnogo česte situacije da prođemo tako kroz pijačnu zonu, vidimo neko lice stavilo kartonsku kutiju i prodaje čarape iz kartonske kutije. Mi lepo dođemo u redu, oduzme se ta roba, donesemo rešenje o zabrani obavljanja neregistrovane delatnosti, sve to u redu. Ali ovaj član ovde nam imperativno bez ikakve alternative propisuje da mi moramo i da naložimo da bez odlaganja lice pokrene propisani postupak za upis u odgovarajući registar. Šta se dešava? To lice više ne radi. Mi kad smo mu uzeli tu kutiju, on je inače zaposlen recimo u, evo dalje ću ga imati malo mikrofonija, u komunalnom preduzeću i to je prodavao da bi se malo snašao za novac. Znači on radi, on je izabrao svoje zanimanje. Mi ga primoramo dispozitivom upravne norme država Srbija da on mora da bude trgovac. Mora se registruje. E sad, znam... Ili da odustane od delatnosti. Da, on je odustao, čisto mu uzeo, nema ga više. Mi mu donosimo zabranu. Ali moramo, i još jednu tačku da dodamo, nalaže se da u tom i tom roku, ili kako ovde kažu, u stvari, bez odlaganja, ja strašno mrzim nešto kad nema rok, to je vama diskutabilno bez odlaganja, ali dobro, u redu, da pokrene postupak. Ja vam kažem, znači, nebitno je za inspektor, on će u upravnom postupku da konstatuje da je on više ne obavlja tu delatnost jednim zaključkom, nebitno, nije postupio po tačci, ne znam, 3 upravne mere, nije se registrovao, čovjek radi u komunalnom preduzeću, neće napustiti posao da bi bio trgovac za registruje firmu. Ali ostaje činjenica da smo mu dispozitivom upravne norme naložili da radi nešto što on ne mora. Jer mi kroz naš tržišni nadzor, mi to gledamo ovako, je li ima robe na tržištu? Nema. On obavlja delatnost, ne obavlja. Kako sam instruktažu davao kolegama? Dispozitiv. Zabranjuje se Petru Petroviću obavljanje delatnosti nelegalnog prometa, ne znam, tekstila u ulici, ne u ulici, znači tekstila gde je zatečen da u obrazloženju posle toga. Stavljamo posle toga uzročno-posledični uslov. Znači, zabrana traje dok se lice ne registruje. Da li će ili neće, njegov je izbor u skladu sa članom 60 Ustava.
nipošto nalagati kao ovde imperativ da mora da se registruje. Jer on možda obavlja neku drugu delatnost. Nema veze, mi u prvom postupku nama ne pravi smetnju to. Mi ćemo prema kod belešku i tako dalje i kažemo, eto, on nije postupio, ali ne radi više i tako, to je to. Ali sam taj čin upran u dispozitivu smatram da je neustavan. To je moj lični stav, da ne shvatite pogrešno. Ajmo ovako, izvinjam se, samo ovde smo imali taj primer. Znači, pazite ovako, da li on može u momentu kad ste ga, kad je uočeno da on to radi, da li on može da da izjavu da se neće više baviti time? Jel može? Može svakako izjavu da daje. Ne, i vi ćete to konstatovati u zapisniku, jel tako? I vi ćete, on tu izjavu daje pod odgovarajućom krivičnom, materijalnom i svakom drugom odgovornošću. I vi konstatujete da je lice izjavilo da se neće više baviti. Znači, vi ste njemu zabranili da u pogledu dok se ne upiše, ali on je rekao da neće da se upiše. Da on izjavi da neće da se registruje. On neće da obavlja, ja sam odnosno robo. Da li će se registrirati? Ne, možda to. Možda ta izjava. Može, pa da, on može da kaže da ne želi da se registruje, odnosno da ne, naravno, ne samo da ne želi da se registruje, nego je postignut je cilj. Dakle, vi ste time što je on izjavio da neće više obavljati tu delatnost, a samim tim neće ni da se registruje, jer to je jedno s drugim povezano, vi ste postigli ono što ste želeli. A njemu je zabrana da obavlja dok se ne registruje. Ako on posle 3 dana, 5 godina promeni mišljenje, on i dalje ima onu zabranu koju je imao, a pokrene postupak tamo. Jeste, samo moram da budem ja... Da, možda pa oko formulacije. Evo ovako, nije to nikakav problem. Šta on meni obećava, ne obećava i tako dalje, ili priča, ili kaže. Možda je bitna ova stavka samo da izjavi da ne želi da se registruje, čovjek već radi u radnom odnosu. Ne može da obavlja 2 delatnosti, ne može da stigne, ne može niko dopunsko, ne može ništa. To je u redu, okej. Ali govorim o imperativu ove norme. Mi moramo da mu naložimo da on bude trgovac, iako to ne želi, iako to više ne radi. Jer inspektori već u dispoziciji su počeli da mi šalju takva rešenja i nalažu da se registruje čovjek, to uopšte ne mora, jer on više ne obavlja to, dobio je zabranu. Umesto da mu daju uzročno posljednju uslu, zabrana traje dok se ne registruje. I vi ste njemu, izvinjam se, vi ste mu, da uzmemo i tako, vi ste mu naložili da mora da se registruje, je li tako? On se ne registruje. Ali, vi konstatujete kroz kontrolu da on i ne obavlja delatnost. Ništa nije sporno. Ja znam da to nije sporno, već sam rekao, nama nije problem. Ne, ali nije ni njemu. Nije ni njemu problem, jer što je nalagan sam dispozitiv. Ja ne govorim o problemu stranke, ni o problemu. Govorim o ustavnosti jedne upravne mere. Ne znam da li možete da razdvojite to. Ma ne, ja potpuno razumijem, pazite. Znači, ne mogu da mu naložim da bude trgovac, tačka. Znači, on može da radi šta god hoće u sadu sa zakonom. Pazite, njemu vi kažete da bi obavljao tu delatnost, on mora da se registruje. To nije ništa protivustavno. Vi ste mu precizirali ono što je on inače znao. A on je zloupotrebio i ustav i zakon i sve ostalo time što je obavljao pre toga. Znači, nije on da još nije ni počeo da obavlja. On jednostavno je radio nešto što je nelegalno. Vi ste konstatovali da on radi nešto što je nelegalno i rekli mu da bi mogao da obavlja tu delatnost, on mora da se registruje. Ako on neće da obavlja tu delatnost, opet nema, on samo... Da, da, ali ovde kaže, nalaže da bez odlaganja pokrene propisani postupak za upis odgovarajući registar. A on, recimo, je prestao. Ili smo mu oduzeli vozilo, evo, kod kolega. Nema čime on i da radi, inače. Ali mora da se registruje. Ne mora da se registruje ukoliko ne želi da obavlja delatnost. Ali imam imperativ u članu. Da, ali on ne mora da uradi. Ono je primer koji smo pričali, da ukoliko on odustao, smatra se da više nije neregistrovan. Ja znam da on ne mora. Ja govorim samo o tome da li smem da ga nateram, da on mora da bude trgovac. Nebitno da li će uraditi ili ne. A ukoliko želi da se time bavi, mora. Znači onda... Jel vidite, vi ste ovde u jednom obrazloženju izostavili to u komentaru ovde. Pa ste u primjeru za turističku inspekciju rekli kratka studija slučaja odmah nakon ovog grafikona, odnosno slajdova.
Prema odredbama zakona o inspekcijskom nadzoru i posebnog zakona, turistička inspekcija odmah po otkrivanju neregistrovanog ugostiteljskog objekta rešenjem će zatvoriti tu kafanu, izvršiti pečaćenje i zabraniti neregistrovanom ugostitelju da obavlja delatnost i poslove do ispunjenja za to propisanih uslova. O tome pričam, tako smo do sad i radili, ali tako nije u ovom članu zakona. Ja govorim o članu 33. Nema do ispunjenja, to je ono uzročno posljedični uslov, a ne možeš dok se ne registruješ. Ovde moram da mu naložim da mora da se registruje pošto poto. Da li hoće ili neće, njegova stvar. Meni je telo da je tu jezička formulacija za to. Pa jeste, ali meni... mi smo imali mnogo tih situacija, ja sam jednom i drugom okrugu davao takve instrukcije i mi smo odustali. Mi smo davali taj uzročno posljedični uslov. Dok se ne registruje, zabrana traje. Da li će ili ne, fakultativno, njegov izbor, ali ovde imam imperativ, zato kažem imperativ. A šta bi se desilo da se on ne registruje? Da se ne registruje i ne obavlja. Ništa, ništa se ne bi desilo. Znate gde bi bio problem? Bio bi problem ako bi se to tumačilo na ovaj način. Naložite mu da mora da se registruje. On se ne registruje, ne obavlja delatnost, a pretrpi posledicu. To bi bio problem. Ali ako on ne trpi nikakvu posledicu, vi ste mu naložili da se registruje, sloboda njegove volje hoće ili neće, bitno je faktičko stanje. Obavlja li delatnost ili ne obavlja? A ako ne obavlja delatnost, to što se nije registrovao neće imati nikakve posledice po njega. Tu je ključ. Jer da ima neku posledicu, bilo koje vrste, e onda bi to bilo ugrožavanje slobode izbora i to. E, u tom smislu. Da, ali i ovde, ako jezički nije do kraja, treba ga tumačiti ciljno, što smo govorili o cilju, i sistemski. Znači, u skladu sa drugim, kako ste vi rekli, u skladu sa drugim propisima, Ustav i Zakon o privrednim društvima i tako dalje, koji propisuju. Ali inače, ovo nije nova odredba u našem sistemu, evo tu je koleginica iz Poreske i kolega, gde u članu 129a Zakona o poreskom postupku, pa u tamo zadnjem stavu, kaže rešenje o utvrđivanju poreza, govori se o neregistrovanom. Dostavlja se licu koja obavlja neregistrovanu, odnosno neprijavljenu delatnost, sa nalogom da u roku od 45 dana od dana dostavljanja rešenja kod nadležnih organa izvrši registraciju, odnosno prijavu te delatnosti, plati obavezu i tako dalje, tako dalje. Nije to novo rešenje za neregistrovanog. Znači, ovo je jednostavno rešenje koje je kod najveće inspekcije postojalo, sada je i ovaj zakon inspekcijsku nadzoru preuzeo. Tako da i jednom i drugom, ovo je sad i usklađeno zakona, ali ni ovde nije rečeno ako neće i tako dalje, ali to se opet tumači ciljno i sistemski u vezi s drugima. Dobro, hoćemo pređemo. Da. Ajmo sledeće pitanje, to je primer broj 3. Ima po dve alineje, pa možemo da obradimo taj primjer. Tržišna inspekcija u prvom primjeru, pa možda neko drugi od kolega iz tržišne, a ima i turistička, pa možda... Strana 6. Evo. Znači, ako se radi o neregistrovanom ugostiteljskom objektu koji se nalazi u delu kuće, ja bi u tom slučaju se obratila sudu sa predlogom za izdavanje naredbe o vršenju inspekcijskog nadzora u stambenom prostoru. Jer mi smo odmah po usvajanju zakona, ovo imali slučaj, kolega iz Ivanjice je to radio, što je na nivou ministarstva našeg sektora ovaj, ocenjeno sa odličnom ocenom. Mislim, tako da je bilo uspešno. A objekat je bio problematičan i eto tako, jer tu je uvek alkohol, mislim, više se lica okupljaju, znači ljudi pijani, znači može naravno da se radi o ugrožavanju života i zdravlje ljudi. Znači mi u ovim slučajima odmah idemo sa predlogom. Sad možda nekog buni što je to, ali u delu kuće, znači mi to tretiramo kao stambeni prostor i obavezno se obraćamo sudu. Da,
ovo smo, kažem, mi već koleginici objasnila, imali taj primjer, vjerovatno, nisam sigura, mislim da smo prvi u Srbiji, pošto se to desilo pre, odmah, malte ne, nakon usvajanja zakona, imali tu naredbu, naredbu ovog suda iz Gornjeg Milanovca. I tako smo odradili kontrolu. Ali postoji problem u praksi, stvarno, kako ćemo to rešiti, ima tu, na primjera radi. Inspektor dođe, vidi da postoji, očigledno je da se obavlja ugostiteljska delatnost, postoje, znači, vidi čak i sam dokaze, a radi se o privatnom vlasništvu, on ne može doći. Znači, on može da pita, znači, postavlja pitanje da li ćete mi dozvoliti ulazak. Ako nema izričit pristanak, on ne može da vrši kontrolu jer krši Ustav, krši evropske konvencije, čini krivično delo i tako dalje i tako dalje. I tu se stvara taj problem što mi sad u tom slučaju, iako je očigledno, mi moramo da se povučemo, da tražimo, da sve dobro obrazložimo sudiji, da bi mu dokazali da se obavlja delatnost. On je dužan u roku 48 sati da to donese po hitnom postupku, da nam dostavi tu naredbu suda. Naprimjer, dešava se da mi te kontrole najčešće radimo petkom noću, subotom noću, u ranim jutarnjim satima. Tako mi radimo vrlo često te kontrole. Znači, to je već neki ponedeljak, kada se inspektor obraća za dobijanje naredbe suda i postoji ona u roku od 8 dana da se izvrši, znači ne mora da se čeka zadnji dan, zavisi gde se nalazimo, a nismo uvek u istom mestu, može da se to desi da je Kopaonik ili Novi Pazar ili šta god, postoji to neko vreme. Šta tada? Jer će se subjekat kontrole tada već pripremiti. Nije bitno, ne mora on 8. dana. On će sutra dan da se pomeri i da, a kako obezbeđivati dokaze? Pogotovo u privatnom smeštaju, kada isto zateknemo goste. Gosti će otići, ili će ih on oterati, ili će ih sakriti, ili će stvarno izaći, isteći će im taj rok. Znači, stvarno postoji neki problem gde mislim da inspekcija tu malo gubi na efikasnosti. Da ne kažem da prosto gubimo neku ulogu koju imamo. Mislim da to u praksi postoje veliki problemi oko toga. Ne znam kako to da se reši. Kako to da se reši da mi budemo efikasni. Jer mi tek sa tom naredbom suda dolazimo. A on tada više neće. Onda ga pratimo i pratimo i pratimo i šta, prolazi vreme. Skoncentrisani smo na taj jedan slučaj, prolazavamo mili vozovi. To jeste problem i htela sam isto da pitam, posle preskočili smo to pitanje oko svedoka. Oko svedoka. Jer ste, odlično ste odradili onu metodološku, onu uputstvo, stvarno je odlično, dosta nam je i pomoglo, ali je preskočena kako u praksi, mi znamo šta ZUP kaže, znamo definiciju, ali kako u praksi, ko je svedok? Ne može biti kolega, ne može biti policajac. Koga mi da jurimo da nam budu svedoci? Da li gost? Može, može. Lice koje je zatečeno, da. To me ovako, to nas posebno interesuje. Da. Ali vi dali smete na silu da uđete u stečaj i stan za narod? Na silu. Zaključenje stan. Stomatološka ordinacija. Dobijete naredbu. I ne otuđava se. Koji način uđe? Za 8 dana se ne otuđava stanje. Za 8 dana vi možete obaviti sutra da dođete, stanje je zaključeno. Mi i ja sam vam pričao malo pre. Mi smo sa prijednim kriminalom dobili nalog za pretres. Bilo je 4 policajica tato prijednog inspektora i mi nismo mogli drži. Ono da pustimo črpanice, zaključeni kraj. Mi prosto nismo uspeli da uđemo i izvršimo pretres. Ja sam mislio sad milicija vlazi, nosi ono palma na rastura vrata, ulazimo tamo šta ja znam, vratimo, zato ćemo. Nema ništa toga, mi jednostavno nismo izvršili na rastu. Da. Ja sam samo htela kolega vama da kažem, da, što se tiče tog zaključavanja stana, pa vi možete uvek da obezbedite asistenciju policije, kad idete, pa kad idete sa naredbom asistenciju policije. Policija da probije vrat? Neće. Da li će policija da donese ono njihovog obraza, da se zaleti, da li dobije vrat i uđe?
Privrednik i minalo četiri policajci i mi ispustili ljudima zato što su zaključeno rad. Ja sam mislio da će oni da ponesu bluzgice, da pozovu asistenciju, da odsećemo katanac, da uđemo tako da to ne, moje mišljenje je da policija bi trebala tu da odradi svoj deo posla i da nasilno otvori vrata. To je moje mišljenje. Ili sa bravarom? Pa sa nekim bravarom, sa nekim licem koje to radi. E sad, u praksi, ako to nije slučaj, onda bi stvarno trebali da uključimo i policiju u ovo koordinacijono telo kako bi tu obezbedili lakši ulazak u... A što se tiče svedoka, ja u našem inspekcijskom nadzoru mi smo imali te svedoke, ali smo uvek radili te uviđaje u asistenciju policije, privrednog kriminala najčešće, i privredni kriminal nam je uvek obezbeđivao svedoke. Znači, snagom svojih autoriteta oni su uvek obezbeđivali po dva svedoka. Ali se pusti, naravno, prvo ovom nadziranom subjektu da on obezbedi svedoke. Ukoliko on ne može ili neće da obezbedi svedoke, onda to radi, onda je to u ime nas radio privredni kriminal. Pa i onda... Mi sarađujemo sa policijom. Ja, ali policija kaže da neće da budu svedoci, niti su dužni da nama to obezbeđuju. Mi smo imali sasvim drugo iskustvo. Evo, ja vam kažem naše iskustvo, baš u ovom slučaju. Rekli su da ne, što bi mi vam obezbeđivali svedoke. I postoji jedno tumačenje od strane privrednog kriminala da mogu da budu svedoci i naše kolege ili kolege iz upravnih okruga, ali koje su sada se pojavljuju u svojstvu, ne, nisu oni službeno lice sad nego su svedoci. Kako ćemo to u praksi odraditi, da jurimo kolege da nam budu svedoci? To mene zanima, kako ćemo mi to? Treba da idemo noću u 23. Pa dobro, ja pričam o našim problemima, vi malo svi utišajte se pa slušajte, jer ovo je vrlo važno. Da, jesu to problem. I vama će trebati ovo vrlo brzo. Jeste problem, ko su svedoci, kako obezbediti svedoki? Znate šta, mi smo planirali... Kako ja organizujem ko načelnik da jurim... Svedoke, mislim. Planirali smo da organizujemo jedan sastanak i sa tužilaštvom i sa MUP-om, pa da dođemo do zajedničkog rešenja. Tako da ćemo verovatno to ubrzo i ostvariti, tako da ćete imati... Drugi inspektor, on se ne pojavljuje u svojstvu službenog lica. Ali, pa opet vam kažem, to je tek u nekim razgovorima, nismo još doneli definitivni stav. Metodološko objašnjenje, dobro kažem, uradili, lajte nam pomozite i onda i u tom delu. Hoćemo, da to ćemo u narednom periodu. Dosta već i kasnimo, jer mi radimo. Da, mi znamo otprilike za vaše probleme, ali isto što sam htjela vam kažem, pošto ovdje ima jedno pitanje u delu kuće, ako se nalazi neki ugostiteljski objekat, pa ne znam, istakao je naziv da je to ugostiteljski objekat, pa je preuredio taj prostor, sve su unutra stolovi i stolice. Znači, istako je poslovno ime, istako je, na primjer, ugostiteljski objekat. Svi postoje uslovi da on tu obavlja ugostiteljsku delatnost. Vi ste ušli, na primjer, ulaz je sa javne površine, i to se i nama dešavalo u tržišnoj inspekciji, ulaz sa javne površine, znači neometano, sve je otvoreno, otvorena su vrata, vi ulazite, tu poručujete piće, dobijate. Da. Kao, po meni tu samo što više dokaza treba obezbediti, slikati to. Mi smo, na primjer, dobili aparate u tržišnoj inspekciji, vi možda možete isto sa vašim glavnim turističkim inspektorom da obezbedite, ako ih nemate, te aparate, onda da slikate taj objekat, da pribavite što više dokaza, onda da te svedoke koje zateknete na licu mesta, da uzmete od njih izjavu. Da, goste, da uzmete i od njih izjavu. Mogu... Da, to su lica... Kako radili da bude gost, pa pozivali se na ZUP, da mora da se odazove svedočenju. Tako je, i naravno, ne treba tu ići, ne znam, ako dođete u inspekcijskom nadzoru do određenog činjeničnog opisa, pa vas zaustavi taj vlasnik i kaže ne možete dalje. Pa mislim, to je ometanje u vršenju službenog nadzora, vi ćete se povući, naravno, ali ćete preduzeti odgovarajuće mere posle toga. Tako da, Ali to već više nisu privatne prostorije.
To nisu to su prostorije koje su prilagođene za obavljanje poslovne aktivnosti. To više nisu privatne prostorije. A on, ako je on istakao da je ugostiteljski objekat, pa on više nije privatan prostor. On više nije stambeni prostor. Ne, ne, privatno je sve, ali on više nije stambeni prostor. Samo oko ovog fotografisanja, samo, znači zakon o inspekcijskom nadzoru u delu kojem još nije stupio, nije počeo s primjenom, kaže član 21.7. Inspektor, tako dalje, ima ovlašćen da radi utvrđivanja činjenica fotografiše i snimi prostor u kome se vrši inspekcijski nadzor i druge stvari koje su predmet nadzora. To je ovlašćenje, jasno. A druga stvar, na primjer, turistička inspekcija, ona može da legitimiše nadziranog subjekta, da li bio preduzetnik, ovlašćeno lice, tako dalje, ali ne može svedoke. E, ovdje kaže, izvrši uvid, inspektor po ovome, još počeće s primjenom, u ličnu kartu i tako dalje, druge zaposlene radno angažovane lica, fizička lica koje su nadzirane su subjekti svedoci, službena lica, zainteresovana lica kao i fizička lica zatečena na mestu nadzora. Znači ima ovlašćenja kad počne s primjenom tamo krajem aprila. Znači ima i za jedno i za drugo izvođenje dokaznih sredstava. To je što se tiče toga. Možda ja još nešto kažem. Mislim da je bilo nešto je promaklo. Kod njih je problematika, došli su, videli su neku delatnost, nema nikakvog natpisa, čovjek priređuje nešto u kući, on nema još rješenje suda, ali može sa ulice da slika ili da li sme da uđe ili blizu ili da slike, tako da je prostorija za koje nema odobrenja od strane suda i da ih fotografiše kao dokaz da bi kasnije mogu da pravda ili zahtev sudu za odobrenje za ulazak u privatne stambene prostorije. To slikanje mislim da nije dozvoljeno, da ne pričam na pamet. Pa sad ne znam, nije na pamet, ali ako bi se sudu je dovoljan osnov sumnje. Znači, to je najblaži nivo sumnje. Ima osnov, pa osnovana, pa opravdana. Ovo je najblaži. To je znači neko saznanje. To može bude i maltene, da onako banalizujem, neko mi je rekao da se tu obavlja. Imam crv sumnje, osnov sumnje. Potkrepljen slikom, mislim da sud time odobrava da je to, da sud je sasvim dovoljan nivo dokaza. A ta slika ne služi ni za krivični, ni za drugi postupak, nego za dobijanje naredbe. E sad tu još treba malo provjeriti, ali ovo ja pričam ono što treba pogledati po propisima, još provjeriti. Evo, ja bih zamolio Vesnu samo zapamtiti što je htjela kaže, da malo je teško s mikrofonom. Što se tiče ovoga, šta je stambeni prostor, šta je poslovni prostor? Znači, ako je nešto zatvoreno i tako dalje, pa tu je veliki rizik da sad inspektor ulazi i tako dalje, jer ima jedno krivično delo već 10 godina i slično. I tu je unaprijed izdati naredbu suda bolje, jer ako postoji procena da će on pustiti, ok, pustiće, ali ako je procena da neće, da će sakrije i dok se vratiš, izvadiš, onda je bolje unapred imati tu naredbu. To je vezano za ono obaveštavanje. Imaju oni izuzeci kad je ugrožen javni interes, obavještavanje svrha, tako dalje. A kod neregistrovanih nema obaveštavanja. Tako da tu onda i ne treba tražiti unapred, nego ide se na naredbu. E sad, ako postoji ovaj objekat koji je dostupan sa ulice, stavio je reklamu, maltene svetleću, svi ulaze, tako dalje, tu nema nikakvog prodiranja u zatvoreni prostor. Ne, tu je, da, on je jednostavno, kao i gosti što ulaze, ušao je inspektor. Ako započne tu kontrolu, pa ne može sad inspektor da ulazi u sve papire da vidi koji je osnov, ko je tu, šta je. Njemu je bitno ko je držalac i bitno mu je šta je namena po meni, šta je namena tog prostora, šta je priroda prostora. To isto kao što nekim urbanim sredinama imamo, vodi se pašnjak prve klase, druge klase na Vračaru ili negde. To je apsurdno. U prirodi je to građevinsko zemljište. Ne može biti pašnjak. E tako i ovo. Ako on deo kuće opredelio tu ulaze slobodno gosti, toči se piće, on ima cenovnik, damo sve stolove, gosti stupa. To je poslovni prostor. To je evidentno. I on može tu da započne kontrolu ako misli da je. Međutim, ako ovaj sad se usprotivi, onda i zbog sebe i zbog postupka bolje je ići po naredbu. A teško će on sad celu tu kuću izmestiti i odneti negde i to dok dođe. I vidjet će da tu i nema nikakvog poente to što ga je vratio inspektora, jer će sud izdati, doći će opet i naći će se dokaz. Jer ne, to je, drugo je kad je nešto neke stvari, on može skloni robu i slično. Ali ovo celu kafanu da on izmesti naći se dokaze. Plus ono što je inspektor pre toga snimio, plus što ima zapisnik i tako dalje. Po meni, znači u zapisniku uviđaju, treba da bude detaljno sve objašnjeno. Kao što ja sam radio kad sam radio sudu i tako dalje, te zapisnike sudske, ali mislim da se to isto predviđa, odnosi i na ove. Znači tu se bukvalno opisuje sve. Zatekao sam sa ulice prilaz, to sa istočne strane nalazi se ovo, sa zapadne se nalazi ovo. Može se napraviti u beležnici skica, šema, gde je to. Opisuje se prostor, ulazimo tu, otvorena kapija, tako dalje. Prvo se kreće od prostora, kako se prostor nalazi, koji je raspored prostorija, šta tu ide. Da li sa istoka ka zapadu ili obrnuto, imaju dve tehnike.
šta je zatečeno, idemo na stvari, kod pored prostora, kad se opiše koji je raspored prostorija, napravi se skica, beležnice, onda zatečene su te i te stvari, od krupnijih ka sitnijih, pa kako se ide, opisuje se stvari. Stvari se ne ponavljaju u opisu, jednom se opisuju. Koriste se isti termini, da ne bi došlo do neujednačenosti. Nešto što se misli da je nebitno, kasnije može bude vrlo bitno, i pred sudom, posebno i u pogledu odgovornosti neke moguće. Tako da je tu praktično, zatim ne može odmah to sačiniti zapisnik, ali korisno je beleške hvatati i napraviti tako da to bude, kad taj uviđaj je, pošto je pipav, da to bude detaljan zapisnik koji propisuje kako to funkcioniš. Da još ne bih širio, šta sam još teo da kažem? Da, ovdje za privredni kriminal i za policiju, ako je on njih sad zaključao tamo, pa zar to nije krivično delo lišavanje slobode kretanja? Žene koje tamo rade. Žene koje rade. Na stranu praksa ne može ovo, ali po zakonu. Zar to nije lišio slobode kretanja? Zar nije drugo ono krivično delo iz zakona o radu? Sumnja je. Postoji sumnja. Policija ima nadležnosti, znači ona pruža otpor. A otpor može da bude i zaključavanjem prostora, je li tako? Može da bude aktivan i pasivan. Onemogućavanje vršenja kontrole, što je i krivično delo po 241, tu mislim da su stekli pravni uslovi. Sad, faktički, to je već druga priča. Evo, možda Vesna htjela to da... Pa ja sam samo htjela opet jedan primjer da kažem iz prakse. Mi smo imali, na primjer, stranku koja je slikala prostor. Radilo se jednom automehančaru koji je radio nelegalno. I ona je njega prijavljivala, međutim nikako nismo mogli da dokažemo da radi nelegalno. I onda je ona uzela i slikala i donela nama fotografije. Mi smo te fotografije pregledali i onda smo otišli u nadzor. Inspektor je pokazao fotografije nadziranom subjektu, a onda je nadzirani subjekt to iskoristio i podneo tužbu protiv podnosioca prijave kako je ona slikala njega neovlašćeno. Sud je odbio tu tužbu i u obrazloženju sam vidjela da je napisao da nigde nije u tim slikama ne vidi se dete njegovo, ne vidi se to narušavanje privatnosti neke, ne vidi se članovi njegove porodice, a to što je ona slikala je to baš što ukazuje na vršenje neregistrovane delatnosti. Tako, i nije ušao u stambeni prostor. A to da policija ima ovlašćenje da obije prostor, to znam jer sam imala i u okrugu, prisustvovala sam u okrugu jednom takvom obijanju vrata, jer se radilo o tome da je inspektor, kad je došao na posao, video da mu je obijena vrata, mislim imao je osnovu sumnje, samo osnove sumnje, i oni su došli, obili vrata, slikali, uzeli otiske, znači imaju oni sve te mogućnosti. Što se tiče svedoka, dakle, evo ovo je naš stav, ja govorim zajednički, možete dopunite, dakle, po ZUP-u, službeno lice u vršenju, službeno lice koje vrši nadzor, ono ne može bude svedok. Ako se vrši zajednički nadzor, pa više lica iz više inspekcija službenih ne mogu jedno drugo da budu, jer su oni tu nastupaju, kao službena lica vrši se razmena dokaza i tako dalje, ista činjenična građa. I morao bi da se izuzme, ako hoće da bude svedok. Međutim, ako nije na dužnosti inspektor, po našem stavu, on može da bude svedok. A pogotovo bi tu ovako bilo praktično da se tu izvrši, sprovede koordinacija da iz jedne inspekcije bude svedok drugoj inspekciji. Ili iz lokalne, ili lokalni službenici. A druga stvar, imaju načelnici upravnih okruga, pa i oni usklađuju nadzor, može i sa njima da se saradnja uspostavlja, se vidi šta kad ne možemo obezbedimo svedoka, ko bi mogao da bude svedok. To je ovako po meni zanimljivo bi moglo da se vidi. I... razmotriti, evo, to je neka naša razmišljanja i sugestije, da se razmotri, da se naravno vidi to pravno temeljeno. I još jedna stvar isto bitna kod svedoka, to isto Vesna može praktično da kaže, da svedok je li praktično, ako sad vršiš uviđaj u dnevnoj prostoriji, a on sedi u kuhinji, nego da to mora da prati, da bi uvek bio dva svedoka, da bi uvek bila tu gde službeno lice vrši nadzor. Da. Iz iskustva, a naravno opet u saradnji sa policijom i sa tužilaštvom, uvek smo imali sugestije od tužilaštva, znači kad je obezbedimo ta dva svedoka, svedok mora biti non stop uz vas. Ako ste vi u dnevnoj sobi, svedok ne može biti u spavaćoj sobi. Znači sve će vam pasti u vodu ako on nije tu, jer on će reći ja sam bio tamo, šta je ona
ona radila tamo ili on, ja to nemam pojma. Znači, gde se krećete sve dok non stop mora biti uz vas, to je ono što mogu iskustveno da vam kažem. Eto. Pa evo da počnem samo ovo zadnje da prokomentarišem oko svedoka. Mnogo je teško naći nekoga da uđe u tuđu kuću pa da nešto svedoči. Znači, to 99% ljudi neće. Ako radnici nekog vlasnika mogu da budu svedoci za njega. Meni je u Novom Pazaru vlasnik jedne firme prebio inspektora. Čovjek je ceo sepan, modar, otišao u bolnicu, u policiju, sve smo prijavili. Svih 15 njegovih radnika su svedočili da to nije tačno. Zašto? Zato što su morali da ih ne istera. Na kraju je on tužio ovog mog kolegu, muku smo ljutu videli da čovjeka spasimo, da on ne odgovara. Još izašlo da je neku klevetu on sam izmislio, negde pao, nekoga drugi ubio. Da neko svedoči, da ga uzmete s ulice, to nema govor. Niti neko danas hoće s nekim da se zamera, niti zna gde ulazi, ni ko je taj, da li je kriminalac, da li je ubica, da li je ovo, da li je ono. Znači, bit će mnogo teško obezbediti dva punoletna svedoka ako se nađe, ne nađe nekakav sistem, način, ko to može da bude i ko u stvari bi morao da bude prisutan prilikom tih nekih službenih kontrola. Ja radim 20 godina kao veterinarski inspektor i hiljade slučajeva raznoraznih sam se nagledao i doživio svoje karijere, od toga da vas uveče u jedan, u dva odnoći policija zove negde u šumu, u planinu, gde se zatekne stoka, bez vlasnika oni pobegli, ili su tu vlasnici, neće da sarađuju. Znači, hiljade problema gde treba da uzmete robot 2, 3, 5, 10 tona, gde nema niko ni da tovari, ni da nigde ćete da smestite. Znači, hiljade ima tehničkih problema radeći na terenu. Do toga da su ljudi nervozni, bezobrazni vlasnici, sad je teško nekad izvršiti kontrolu u registrovanim objektima. A kamoli u neregistrovanim ući kod nekoga kome je to jedini izvor prihoda, on se bori da prehrani porodicu, vi sad treba tamo da idete da mu nešto uzimate. Znači, mnogo će biti teško da se radi konkretno na terenu. U tom smislu se mora obezbediti adekvatna asistencija drugih službi organa, u prvom redu policije i tužilaštva. Ja sad tvrdim, najveći problem zašto se nešto do kraja ne sprovede su baš sudstvo i policija. I kad su prisutni, neće da pomere prstom, već ako onaj se zaleti da vam oči izvadi ili da vas udari, onda oni nešto kao tu razdvajaju. Znači, iako su prisutni tu da asistiraju, stoje negde sa strane, zabiju se u kola, ama neće da izađu, onaj vas psuje, davi se tamo s vama, za vratove se hvatate. Znači, mnogo je teško. Zašto? Zato što imaju male plate, nezadovoljni su sa hiljadama njihovih razloga i kad ih neko pošalje za tu asistenciju, oni gledaju tu nešto malo s kraja da budu radi reda, radi forme, a kamo li da vam omoguće uslove da vi to sve do kraja sprovedete. Druga stvar, na sudu se veruje svakom osim ovlaštenom službenom licu. Ama uličar najveći, lopo, bitanga, šta god da kaže na sudu, to njegovo validno, a ti kao inspektor koji si uložio svoj autoritet, godinama imaš nekakav ugled, ime, bio si na licu mesta, sve si sproveo, dokazao, to tvoje treba i na sudu da se oteliš dok nešto ponovo dokažeš. Inače, za svaku sitnicu za što nemaš 100% materijal neki dokaz, to se odmah odbacuje. Ljudi se godinama šetaju s pijace na pijacu. Svaki poziv suda da ih policija privede, završava se, nije tu, nije na adresi u Nemačkoj, u Italiji, nema ga, čoveka svaki dan, Boži, gledam, šeta po gradu, oči mistera, ne mogu da ga nađu, u stvari ne mogu, nego neće. Znači, ključni problem u sprovođenju zakona jeste funkcionalnost sudstva, tužilaštva i policije. Naš deo posla, mi smo i do sad u izuzetno teškim uslovima i okolnostima obavljali veoma dobro, sa verovatno mnogo i naših grešaka, nedostataka, ne može sve u životu da se uradi, da se sprovede onako kako bi trebalo, ali u ovom smislu trebalo bi dati nekakav grace period, prelazni period, da ovo sve zaživi. Ciljna grupa po meni bi trebalo da budu neregistrovani objekti, da se ta osnovica za evidentiranje, za oporezivanje, za kontrolu proširi, jer udavi smo i ljude koji su registrovani, koji godinama nešto makar plaćaju državi i opštini i radnicima, inspekciji, ne radimo ni mi džabe za crne oči. Znači, da se to što je neregistrovano, nelegalno, uvede, evidentira, utegne, natera, na kraju krava silom, u nekakve legalne tokove, ako neko tim hoće da se bavi.
Nažalost, ogromna ekonomska kriza, to neće biti uopšte lako. Druga stvar, mnogo je lakše nešto smisliti iz kancelarije i ovdje ovako razgovarati na skupovima, nego kad uveč izađete negde u ponoći u mrak, treba da uđete nekom u kuću, ne znate ni ko je, ni šta je, ni šta vas čeka danas, svakakvih ljudi ima. Tako da mislim da svi zajedno moramo da budemo od koristi, od pomoći jedni drugima i kroz razmenu informacija i kroz razmenu iskustava i kroz niz, i predlažem vam da vrlo brzo zakažete sastanke sa predstavnicima policije, sudstva i tužilaštva, gde ćete da prenesete da inspekcijske službe na terenu nisu zadovoljne stepenom saradnje i načinom njihovog rada i uvažavanja nekakvih naših rezultata i rada. Imamo stvarno i primjera gde se to odradi perfektno, ali u većini slučajeva to je nekakva nužna rabota i to nam predstavlja najveći problem, jer šta znači ako vi sve to završite, ako vama veliki broj predmeta zastara? Ako se polovina kazne završava s nekakvim opomenama, sa minimalnim kaznama ili ublažavanjima tih kazni, kakav se tu efekat postiže? Kakav je tu ugled tog inspektora koji ponovo mora da ide kod tog lica? A što se tiče ovih svedoka, mora se naći neko rešenje ko to može ili ko to mora da bude. Inače, da vi ostavite da sad ja idem tu u policiju da molim ja ljude, da nekoga čupam ili goste pijane po kafani, da on tu svedoči, on tu svaki dan stani čovjekom, bo neće bre, on će i da vam kaže nešto, što će na sudu, kaže ja bio pijan, ovaj mi uplašio, nije to tako tačno, pa onda se okrene pa navija za onog drugog. Ja se izvinjavam, pomenut ću, pošto je Milan već rekao da smo mi zauzeli, da kažem, neka naš stav po tom pitanju. Mi smo prošle nedelje imali sastanak u Ministarstvu državne uprave i povodom ovog problema, kad je reč o svedocima i nekih drugih problema koje smo prepoznali u praksi, na koje su nas naravno sami inspektori uputili, i dobili smo obećanje da će u najskorije vreme da se organizuje sastanak sa tužilaštvom, sudom, vidjet ćemo da li će biti tu prisutna i policija, i mi ćemo se truditi da se zauzme neki stav i da ćete u najskorije vreme biti obavešteni kakav je stav zauzet, da biste isto mogli svi da postupate i da ste na samim tim i zaštićeni, da sutra ne bude, jeste pred sudom, mogao ili nije mogao. E sad kažem, nadam se da će što pre da se organizuje, a tom prilikom ćemo preneti sve ovo čemu ste pričali, jer smo i umeđu vremenu čuli, i pričat ćemo i o problemima i sa tužilaštvom i sa sudstvom. Sad, u kojoj meri mi možemo da utičemo na to, naše je da prenesemo, nažalost, mi ovim zakonom ne možemo neke stvari da popravimo. A što se tiče sudstva i tužilaštva, svi znamo kako stvari stoje, ali ajde da verujemo da će i to da dođe na red. Ali kažem, u najskorije vreme trudit ćemo se da vas obavestimo kakav je stav zauzet. Pa da, onda sad evo da krenemo, pošto nam nije mnogo vremena ostalo da presuču. Samo jedno kratko pitanje. Kuća sa dvorištem i pomoćnim objektom. U pomoćnom objektu ne znamo šta je, da li je stambeni prostor ili nije. Je li nam isto treba nalog? Treba, okej, hvala. Da, zato što smo ovo već obradili kroz razgovor. Interesantan i vezan je i za onu priču što ste pričali, za rizike i za neregistrovane subjekte. Nema sanitarnu saglasnost, nemoguće. Pa ne, pazite, javni vodovod. To je, dobro, ajde. Nemoguće javni vodovod. Ne mogu da bude seoski vodovod. Seoski vodovod i javni vodovod. Uvijek je bio pet, ja sam bio pesni pozor. Što se tiče sanitarna inspekcija pokriva oblast vodosnabdevanja. Po ustavu, organi lokalne samouprave su dužni da obezbede stanovništvu i higijensku ispravnu vodu za piće. Znači, svaki objekat, samo glasnije, svaki vodovod bi trebao da ima sanitarnu saglasnost za korišćenje, a sanitarnu saglasnost mora da obezbedi organ lokalne samouprave, to jest
neka opština ili grad, a odgovorno lice, ukoliko se to ne obezbedi, je predsednik opštine. Ukoliko postoji vodovod koji nema sanitarnu saglasnost za korišćenje, mi nalažemo, odnosno zabranjujemo korišćenje vode za piće na sledeći način. Zabranjujemo korišćenje vode za piće jedinici lokalne samouprave, a lokalna samouprava od nadležnog zavoda za javno zdravlje traži mišljenje da se proceni rizik, da li je bezbednije da stanovništvo na 40 stepeni bude bez vode ili sa vode. I onda praksa u praksi je prikazano i radi se sledeće, da se vrši ispitivanje vode, u međuvremenu dok se ispitivanje ne izvrši, stanovništvu se obezbeđuju se cisterne sa higijenski ispravnom vodom, znači sa vodom koja je u cisterne dospela sa nekog ispravnog vodovoda. Pre toga se vrši dezinfekcija cisterne, mora da postoji dokaz da je dezinfekcija odrađena lege artis, da su brisevi ok i da se koristi higijenski ispravna voda za piće. A svi organi lokalne samouprave bili su dužni da obezbede titulara ili ugovorom da prenesu obaveze obaveze registrovanja vodovoda još 97. godine. Tako da se to kreće, jeste malo sporije, ali ipak se pokreće sa mrtve tačke. Tako da je u suštini ovo jednostavno procena rizika Zavoda za javno zdravlje koja predstavlja stručnu ustanovu. Evo ovde upravo ono ciljno tumačenje. Ako bismo ga sad tumačili, to što nema dozvolu, tu licencu, po zakonu bi išlo striktno da se zabrani sve, ali onda ostaviti stanovništvo na 40 stepeni bez vode, sa mogućnošću izbijanja zaraze, a pri tome, na primjer, ovde ima da nema narušavanja zdravlja i da se uzorkovanjem i ispitivanjem utvrdi da je zdravstveno ispravna. Ne koriste za piće. Tehnička voda, što bi narod rekao, jeste. Ali, mislim, mi laici, da kažemo, tehnička. A drugo, oni se obaveštava sa javnost o postojanju ozbiljnog rizika po zdravlje. Upravo to je to, ali to je, kako ste vi odgovorili, i tu je, dakle, ta procena rizika. To je suština. Milene, mogu samo da se uključim. Izvolite. Koleginica je do kraja rekla kako se sprovodi zakonski postupak. Znači, i ta procena rizika je u skladu sa zakonskim odredbama. Nije to taj moment na koji si ti mislio da ona procenjuje shodno svom znanju ili iskustvu. Sve što je ona navela jasno je u zakonu definisano i to je zakonski put u reakciju takvih slučajeva. Da, apsolutno, jer neke oblasti zahtevaju naučno zasnovane procene rizika, kao što je bezbednost hrane i vode koja spada u to, tako da tu mora postoji naučni dokazi. To nije ona, kako kažem, gradira se i procena rizika, tako da razumemo se. Uopšte nije ostavljena ta mogućnost. Ne, nije to. Koleginica je objasnila da se to naučno zasnovano institut za javno zdravlje ispituje i donosi ocenu. Mislim da je to. Hoćemo na primjer 6 na sledećoj strani. Pa evo ovako, jedna situacija koju mi potencijalno imamo u perspektivi, dobili smo neke propise kojima ćemo ovlašćivati za određene radnje, istina radi se o 5, po potrebi licenciranih nego 2. Znači, ja mislim da u ovoj prvoj situaciji, kada izostane delimično jedan uslov, da li je možda baš pravo zabraniti mu, ali mu ostaviti izuzetno kratak rok da istim adekvatnim licima zameni ove, ali u nekom vrlo kratkom roku, pa tek onda izreći zabran. A u ovoj drugoj situaciji nikakve veze nema koliko on ljudi više ima, to su saradnici, oni ne moraju da imaju licencu, prema tome on nije neregistrovan subjekt i normalno radi. Ali ako nije neregistrovan, to je sve u redu, a šta ako oni koji su zaposleni novi rade na mesto gde treba licenca, a oni... A ne, moraju da ispune, moraju da budu pod istim uslovima kao lica kada je firma dobila ovlašćenje. Istovetne uslove da ispunjavaju.
Ima li tu mesta zajedničkom nadzoru? Pa ima tu, imate i rad, imate i... Pa da, apsolutno, ima, ima. U redu. Imamo rešenje, o kojem je dobio ovlašćenje, prestaje da važi ako prestanu da važi uslovi pod kojima je dobio to ovlašćenje, ili mu se mora doneti posebno rešenje kojim će mu se zabraniti rad. Ako je pod određenim uslovima dobio ovlašćenje i on sad više te uslove ne ispunjava, da li je ovlašćenje prestaje da važi, ili mu se treba doneti novo rešenje kojim... Ako ne ispuni, onda prestaje, ja sam tako razumio. Znači, ako nalaže mu se ovo, da dodatno zaposli toga koga treba sa stručnom licencom, pa ako ne učini u tom kratkom roku, onda mu se prestaje da važi ova njegova licenca. Da, i sa zabranom, naravno. Ali postoje posebni zakoni, da, postoje posebni zakoni gde tačno stoji da gubi licencu ukoliko ne ispunjava uslove potrebne za izdavanje licence. Znači treba voditi računa da li posebno zakon tako nešto pre... Ali licencu uzima ministar ili ono stvarno neko licencu... Dobro, onda podnesete zahtev. To je već, da, drugo. Ja koliko znam da postoji automatski, ako ne ispunjava više uslove. Ako je propisano posebnim zakonom, onda... To spada i u ovom članu 42 stav 2, kad počne s primjenom, kaže ako kod nadziranog subjekta otkrije nezakonitost, inspektor preduzima i druge radnje i mere na koje je zakonom ili drugim propisom ovlašćen, na primjer iniciranje privremenog ili trajnog oduzimanja dozvole. To je to. Ako je posebni zakon predviđen, onda inicira, a i u sistemskom zakonu stoji. Tako da je to zaokružen sistem. Možemo na stranu 10. Možemo da pređemo, da kažete, ajde, pa da idemo dalje. Recite, da. Ja sam brzo pročitala i brzo rekla. Samo da vidim da sad me pokažem. U slučaju, znači, ovog privremeno prekida obavljanja delatnosti, kada se dešava da subjekat nastavi sa radom, a u APR-u imamo prekid, on se tretira kao nelegalan rad i tako neregistrovan subjekat i to je nelegalan rad i donosimo se rešenje o zabrani. Jeste, to je to. U Zakon o privrednim društvima inače propisuje to, uređuje obavezu kada se prijavljuje prekid obavljanja delatnosti od strane preduzetnika i tako dalje, ali nema prekršajnu odredbu, to je očigledno propust nastao. To je bio propust. To je propust i sad tu se to premošćava time što je on prijavio da obavlja, prijavio da prekid delatnosti, a, na primjer, nastavi da obavlja, pa izda fakturu i tako dalje, to onda potpada pod krivično delo iz Zakona o registraciji privrednih subjekata, negde član 45, ako se sećam, davanje lažne izjave u registraciji, tako nešto. Tako da postoji i kaznena odredba. Iako nema prekršajne u ZPD-u, ima u ovom zakonu. Do sada... Da. Da se može da izvrši brisanje subjekta iz registra, da je isti tog subjekta. Tako da veoma često mi dolazimo do podatka da čovjek iz radnog... Ali dobro, to kad je godinu dana neaktivan, po samom zakonu ga brišu. Po sili zakona, kad je neaktivan ili blokiran, da. Da. E pa, tu nepoznavanje zakona škodi. Da, to moramo reći, da. A ti se, evo, Ana. Evo, kolega će, pa da onda pređemo na sledeću prezentaciju. Pošto je preduzetnik registrovao radnju, on može da obavlja delatnosti, nikakav problem nema to što stoji da je lokal u pripremi. Ako je registrovao na prijavljen početak obavljanja delatnosti, to da... Ali gledajte, on je stavio lokal u pripremi, i ima fiskalnu kasu, ne izdaje račune, obavlja... To da li izdaje fiskalne račune ili ne, to je drugi problem, ali ako je on registrovao delatnost, on ima, može da počne sa radom. Dobro. Da li stoji na lokalu da je u pripremi ili nije, registrovao je prijavljen početak obavljanja delatnosti, to je njemu više nego dovoljno. Dobro, ali mora i da, jeli, fiskalnu kasu... Registrovao je sve ostale obaveze, mora da radi. U suprotnom je poreski prekršaj jer izdaje račune, stavio je... Izdavanje fiskalnog računa je drugi prekršaj. Ne, pa to sam hteo da malo idemo dublje, da, to je to. Najčešće se u praksi dešava lokal u pripremi kada je neregistrovana. I to nam je pozivnica. Da dođete na otvaranje lokala. To znamo sigurno. To svi znamo. Ajde, još vaše, molim vas, pitanje pa da pređemo, malo se kasnimo. Da. Govori o isticanju firme, odnosno...
Jeste. Ko vrši nadzor nad tim propisima? Nadzor nad isticanjem... Komunalni inspektor, povereno ovlašćenje po zakonu o trgovini, član 54. Da.